Drugi inicijativac, polako vadi jaja. Ova najjača u Kragujevcu. Najjača. Nema jače. Ajde, evo ga Maki. Šta mislite o trenutnoj situaciji na našoj kragujevačkoj političkoj sceni, onako iskreno, kao čovek? Kao čovek iz naroda. Tvrdim da imamo najjača jaja. Šta drugo da kažem? Najjača jaja. Gde su druge jajare, da vidim? Da smeju, da dođu. Niko ne sme da dođe. Pogledaj. Kiša pada, niko nam ništa ne može. Svi smo veseli, nasmejani. Kotlić. Ko je to? Vredi se pokrenuti.